Ćao ljudi, Ćao! dobrodošli na naš kanal. Ja sam Ana Marija. Ja sam Saš. I dobrodošli na naš novi video. Danas pričamo o Baliju. Poenta ovog videa će biti naši utisci i odgovori na vaša pitanja. Zašto tek sad ovaj video? Zato što smo tek sad nekako skontali šta smo tamo videli, šta smo radili i zato smo rešili da danas na plus 70.000 stepeni sednemo i snimimo ovaj video dok se ne pogušimo i ne pocrkamo Da, vode bilo jer je pitanje da li ćemo ako uopšte uključimo snimati klimu, ovaj video. da, ako uključimo klimu vi ćete to čujete kao Nismo uopšte znali da li ćemo snimati ovaj video, baš smo pričali od kada smo se vratili iz Indonezije. Da, nećemo pričati samo o Baliju, nego generalno o Indoneziji. pa Ali da. fokus će nam biti malo više na Baliju. Razmišljali smo da li da ga snimimo, da li da ga ne snimimo. Ovo neće biti klasičan vodič, pričamo o našim utiscima, naučit ćemo neke strane reči. Vrlo malo, ali ovo jako interesantne reči, tako da ostanite do kraja. Ovo naše putovanje je bilo organizovano od strane Ministarstva turizma Indonezije, ambasade u Beogradu, indonežanske ambasade u Beogradu i Turkish Airlinesa. Znači, ovo je bio fun trip gdje smo mi, Ana Tukec, Laki, Aleksandra Duende i Snežana Snežana. Dakić išli na ovu turu kao, neko kao influencer, neko kao novinar. Generalno, mi smo svi tamo bili kao mediji. Sve je bilo u organizaciji Indonežanskog ministarstva turizma. Oni su se potrudili da nam pokažu ono što su oni smatrali da je jako interesantno. Vodili su nas na mesta za koje su oni mislili da će nama biti interesantna. Ne kažem, većina stvari i jeste bila interesantna, ali o tom potom. Da. Hoćemo prvo odgovori pitanja, Prva hoćemo prvo stvar, naše znači utiske. sve to što ste vidjeli u vlogovima nije bilo u našoj organizaciji, dakle bilo je u njihovoj organizaciji i eto odgovor na prvo pitanje koje ste postavljali, to je da li smo išli na ekskurzije preko agencije ili smo išli na ekskurzije sami, da smo sve sami organizovali, nismo, dakle sve nam je bilo organizovano od njihove strane, sa njihove strane, tako da smo se mi tu generalno samo ukalapali. Da. Ja ću odmah odgovoriti na drugo najčešće postavljeno pitanje. Vrlo često i konstatacija je bila. Vama se jako svidela naša Indonezija. Po vašim komentarima, ispod fotografija, ispod videa na YouTube-u, u inboxu što ste slali, u onom prozorčetu koje sam ostavio za pitanje, vi ste slali konstatacije da vam je jako zanimljivo, jako interesantno i da vam nije jasno šta se to nama nije dopalo. Znači, mi smo nekoliko navrata rekli da nam se nešto nije dopalo, ali nismo rekli šta nam se nije dopalo. E, u ovom videu ćemo otkriti šta je to generalno bio problem. Ja ne vjerujem da će to vama biti problem. Vama to apsolutno nije bitno, generalno nama je bilo, tako da o tom potom. Da, ali pre svega da se bacimo na te neke opšte informacije i da odgovorimo na pitanje kad treba ići na Bali i kad je tamo sezona, da li tamo uopšte postoji sezona. Fokus je na Baliju zato što je Turkish Airlines uveo liniju iz Istanbula direktno do Denpasar aerodroma, kuće nam je prslo, kao i uvek kad snijemo video, tako da uvek, znači, non stop gledam dole i gledam šta radi, Da, on ja sad traži isto. hranu i... I on sad traži pažnju, i on sad traži sve, ali mi ćemo pokušati da ga iskuliramo, a vi ovo što Da. čujete, ovo klak, klak vreme za sečenje noktiju, tako da Ali iskuliraj je kako možete. frizerka Na na godišnjem moru, tako odmoru. da... No. Turkish Airlines je uveo direktnu liniju od Istanbula do Balija, dakle do Denpasar aerodroma, tako da vi generalno možete direktno da letite na Bali, nemate potrebe da idete u Indoneziju, u Džakartu i bilo gde drugde. Kalimantan i sve ostalo što smo Sve mi ostalo što obišli. smo mi obišli, dakle vi ne morate tamo da idete, jer kao što smo i pretpostavili, svima vam je bio interesantniji Bali. Oj, nama je. Tako da, generalno, fokus je na Baliju, usput ćemo se naravno osvrnuti i na Kalimantan, ali dobro, dakle, kada je sezona na Baliju? Sezona na Baliju traje tokom cele godine, verovali vi to ili ne. Dakle, kada smo se mi raspitivali tamo kad je sezona, kad treba ići, pošto smo čuli da postoje kišni periodi gde pada kiša non stop, oni su nam rekli, pa pada kiša, da, ali to nije nešto što bi moglo vas da spreči u obilasku ili u bilo čemu, jer tamo je generalno
konstantno toplo i tamo vam je uvek 30 plus stepenja, eventualno može padne na 29, ako imate sreće. Da, pa posle pljuska kao i svude, kao recimo na Tajlandu, posle pljuska život se nastavlja potpuno normalno, idete na plažu, idete. Znači nije nešto što bi vas odvratilo od putovanja za Bali, tako da uvek je pravo vreme za Bali. Pogotovo što se mene tiče, ljudi, uvek. Pa da, njemu se poprilično svidjelo, a ja ću moje mišljenje ostaviti negdje za kraj videa. U stvari možda dakle, bolje za sljedeći video. Najveće gužve su vam normalno tokom praznika. Dakle, ako planirate da idete na Bali tokom praznika, očekujte gužvu normalnu. I sad je bila gužva, dakle mi smo bili jun, početak jula, bila je nenormalna gužva, morate, na ono na što morate se pripremiti na gužva u saobraćaju. Dakle, 5 km može da traje sat vremena. Bukvalno. Ma i više. Može ladno da bude i više i to bez da se neko nervira ustručao. To je potpuno normalno. Nima znači, to tako. Da, pretpostavljam da nećete, u stvari možda je najbolje da ne vozite na Bali, ne, nego da vas neko vozi. Uopšte, nego se da vi možete spavati. Bukvalno. Ili na motor, eventualno, ili da. Na pešak. Da, ili da vas znači, neko vozi. Ja sam znači, nekoliko puta bila, to, ne nervozna, nego sam bila u fazonu, brat, ajde da izađemo napolje, da se šetamo tih 2-3 km koliko imamo do hotela. Ali opet, pošto smo bili u njihovoj organizaciji, oni su bili izričiti da to... Ne. Nemojte da se mučite kao... Ne, znači... Da. U svakom slučaju, sezona vam je tokom cele godine, da postoji taj kišni period, ali mislim, nećete nešto posebno pokisnuti. Mi kada smo bili, bilo je onako neka sunčano je bilo, ali nije da, bilo baš ono sepi, svetlo, svetlo, kao da. Što je na primjer u Grčkoj tokom sezone kada smo mi bili. Tako da, mislim, šta znam, pretpostavljam da su praznici tamo ludilo jer je Bali bukvalno mesto gdje su se doselili svi ljudi koji su imali prilike tamo da se dosele, ali opet o tom patom. Da. Znači možete da krenete sami da organizujete vaše putovanje i da uzmete u direktnu liniju Istanbul, Den Pasar, odnosno Bali, a možete ako recimo, ako se odlučite preko agencije, možete recimo sa Mangom i eto to vam je to u principu vrlo lako i možda i najbolje da pustite da vam to kao neko drugi organizuje. Ukoliko, i u stvari dobro da proverite gdje će vas oni voditi. Da. Gdje će vas oni voditi, kakva je sezona tada u tom trenutku na tom delu ostrva, jer to su tropi i to vi nikad ne možete tačno da znate. Da. To u principu vodič koji je tamo, on može da vam kaže manje više šta će da se rešava. Ali znaš kako, opet generalno, pošto Bali nije toliko interesantan po plažama, nije poznat po plažama, onda možda i nije bitno da to nešto bude prelepo vreme. Otprilike, oni više za bilaske. Da, osim ako ne idete dole na Nusa Dua koju mi nismo videli, da. Tako da ne znam šta bih vam rekla, taj deo Nusa Dua je više za porodice, za plaže, to je mirni deo gde vi da. Jednostavno odete tamo, beli pesak, kupate se i to vam je to. To je mi tamo nismo malo. Bili. Otići samo tamo. Pa ne znam, ali meni je taj, na primjer, segment poprilično falio. Ali, pošto i ovdje ima pitanje da li možete da sjedite sa decom, naravno da možete da vodite decu skroz je bezbedno, znači maksimalno bezbedno. Da. Ja mislim da bez problema možete. Jedino što je to problematično taj put, ali ovo je jako nezgodno pitanje. Mi sad kažemo možete sa decom i onda vi povedete dete pa, i dete vam uništi odmah. Sve zavisi od deteta, normalno da vi znate da dete može da izdrži tih 9, 10, 11 sati putovanja, ne znam sad koliko je direkt. Pa skoro 12, skoro 12 može da bude, ali ovaj, generalno vi poznate svoje dete, tako da ako, pa, prilike, ako da. Možete da smirite svoje dete i znate da će izdržati tih 12 sati bez da maltretira drugi putnik i vi se slobodno putite, da. A ovaj, ako planirate recimo da budete samo na plaži, nekom je bez veze da vučete dete na Bali zbog plaže. Ipak, ako je dete toliko pa fleksibilno... Pa zelo da može da vidi da se... Da može da obilazi sa vama. Ili da je beba, pa sad da vam je sve jedno dođe da vidi. Ali neće da vidi. U principu to je neki ono... Po meni neko merilo. Inače, Manga vodi sa decom, dakle vodi porodično putovanja. Mislim u aprilu ili maju, ne znam, ostavit ću vam dole link pa možete da vidite. Dakle, Manga vodi porodično putovanje, dakle, bukvalno samo sa decom, tako da vi možete i to da iskoristite, što da ne. I još jedna bitna stvar koju moram da napomenem, mi nismo imali problema sa tim, ali to su raznorazne bolesti koje možete tamo da pokupite. Prva stvar je jako bitna da pijete vodu flaširanu nikako sa česme, ni zašto sa česme, znači ni prokuvanu, nikako, zato što postoje delovi gdje možete da se zarazite raznim čudima. Druga stvar... Ovako, nemojte da vas ovo nešto posebno plaši.
Znači, vodu ne možete da pijete nigde. Da, ali jako principu, je bitno da se to napomene, zato što naoružajte se aktivnim ugljem i... Ljudi krenu i misle kao to je civilizovano ostrovo, tamo su se svi doselili, sad oni su promijenili, naravno da nisu promijenili vodu i naravno da svašta može da uđe u tu vodu. Druga stvar koja je jako bitna, to je da se pojavljuje ta denga groznica u posljednje vrijeme. Mi kada smo bili tamo, ona nije bila aktualna, ali trenutno jeste. Dakle, najbolja stvar, pozovite lepo Batut institut i oni vam kažu treba da se vakciniše, ne treba da se vakciniše. Ili cimate agenciju, ako idete preko agencije, cimate agenciju, pijete ljudi, ili treba da se vakciniše. U principu će vam i reći. Naravno. Kad vam stigne ono pismo ili kad odete se raspitujete za aranžman, reći će vam. Sada postoji mogućnost da se zarazite nečim, primite vakcinu i to je to. Mislim, neko će vas uputi. Ako idete u sobstvenu organizaciju, onda obavezno Batut i bez tog ništa. Dakle, što se tiče ostalih gamadi koje tamo gmižu, komarice i svega ostalo što može da vas ujede, najbolje je da kupite njihov autan. Dakle, odete tamo, oni su nama davali te njihove bočice, isto piše autan, baš piše autan. Ali potpuno drugačije. I potpuno je drugačije, onako flašica, tako da odete, to imate bukvalno u bilo kom supermarketu. Da, i znači, bukvalno, znači, mene komarci znaju da osakate i uvek, znači, evo i ovdje u Srbiji, tako da ovaj tamo ni jedan me nije ujeo, bukvalno, čak smo spavali na reci u onom prodiću, tako da nije jedan. Da, nekada sliči na Kalimantan i mene nije ujeo ni jedan, tako da, znači, stvarno što se toga tiče, nismo imali problema, nismo imali nikakvih problema ni kad smo se vratili, da. Nismo imali nikakvih ni stomačnih problema, niti nešto slično. Jedino jet lag. Jedina stvar koja nas je malo mučila jeste jet lag, zato što u stvari nije ni to bilo toliko jet lag, nego smo mi imali nekoliko jutarnjih jako ranih letova, da. Koji su se, na primjer, dešavali u 3 ujutru i onda mi u 5 negdje stignemo i onda samo nastavljamo dan. I onda nas je to malo bacalo onako iz klasične one rutine našeg putovanja, ali dobro, mislim, generalno to je što je, takve su ta putovanja, tako da... Ne možemo sada nešto puno da se žalimo. Što se tempa tiče, nije nam bio pretarno jak tempo. Znamo mi sami da zakomplikujemo nama. Nije bio jak tempo. Vremenska zona nam je plus 6, 7, 8 sati, zavisi gdje se nalazi. Da, Indonezija izlazi na 4 vremenske zone, tako da ogromna zemlja. Znači, to je... Sve vam zavisi gdje se smestite. Da, odmah ću vam reći da na neke odgovore na vaše pitanja, u stvari neke odgovore na vaše pitanje možete naći u našim vlogovima, tako da pogledajte, imate nazad vlogove. Ja sam stvarno sam se trudio da vam ono, kako sam čuo neku interesantnu informaciju, tako sam ispričao u vlogu, nevezano da li je tada bilo vreme, da li smo bili na toj lokaciji, ali baš, znači, ako se spremate za Indoneziju, ja mislim da će vam više od ovog videa pomoći ti vlogovi, da ćete moći da vidite. Sljedeće pitanje je, naravno, koji novac se koristi na Baliju. Možete da zamenite evre, dolare, australijske dolare, pošto traži blizu, logično, za njihovu valutu koja se zove rupijah. Rupijah je valuta koja ide ovako, tako da trenutno koliko sada je to tamo, ne znam. Vidjeli ste da smo bili u onoj banci, muzeju. Tamo su nam pokazali koliko inflacija može biti nenormalna. Bukvalno nešto slično kao što je to bilo i kod nas na našim prostorima. Tako da što da vam kažem što se toga tiče, kocka, velika kocka. Tako da nemojte menjati ne znam nija koliko para, promijenite vam sad 50 eura, pa kad potrošite onda još 50 eura i tako dalje. Generalno, cene nisu tolike da bi to trebalo nešto posebno da vas brine. Dosta to sve onako pristupačno i što se tiče shoppinga i sad baš su žene komentarisali i ti si isto uzela te torbe pletene koje stvarno budu 10 evra, možda 15 evra. Pa ja sam platila manje. Ti si platila manje, da. Ono kasnije, kaže, neka redovna cena na koju ste poslije ulazili, da. Oko 10-15 eura. Tako da nisu cene nešto u čemu biste stvarno trebali da brinete. U Indoneziji hrana je dosta jeftina, kafa, vrlo pristojne cene, tako da jeste da varira malo to, ali ništa što bi trebalo da zbrine, stvarno. I to što se tiče... I bit ćete milionjeri, da. Da, definitivno bit ćete milionjeri. Ja mislim da smo za 100 evra dobili oko 1.700.000, tako da, ili 1.400.000. Mislim da je 1.700.000, ne znam tačno. Ali... To je poenta cijele priče. Koja je temperatura preko dana? Preko dana vam je temperatura, ok, nije bilo zagušljivo, 30-35, mislim, sve zavisi. Ja u jednom trenutku nisam osjetila da ne mogu više, kao danas je pak, Srbi,
Znači, u principu nisu takve vreline, ne znam kako da vam to objasnim. Vidjet ćete i sami kad odete tamo, nije to toliko pakleno. Valjda možda zbog toga što idete tamo vamo pa da vidite ovo ono, ali meni nije bilo toliko naporno Pa što se nije. tih vrelina tiče. Cene u odnosu na Srbiju To smo već rekli. Jeftinije je, dosta jeftinije pristupačno i... je, da. Kako ste ovako fit pored ovako lepe hrane? Meni hrane tamo uopšte nije bila lepa. Meni hrana tamo bila jako lepa. Ja sam se ljudi opet davio u nudlama, jako lepo spremljena riba, začinjena, malo ljuta. Ne znam, meni hrana stvarno odgovarala, sa manjim smo imali problem, ali koji je ona rešavala vrlo lako, naruči nešto što zna šta je i to je to. Uglavnom, tražila je ribu koja nije bila toliko začinjena, pa je tu malo, to je moglo da U prođe. principu nezačinjena. Da. Ali mi se, na primjer, nije dopalo što ribu spremaju tipo onako skroz bez limuna, bez ičega, ne znam, i na Šilanci, i na Zanzibaru, i na Tajlandu su odredni gde smo jeli ribu, to malo dodaju limu nešto. Ovo je nešto, Baš da ne znam, osjetiš ukus ribe, eh. meni Da. stvarno, znači, ništa što sam tamo pala nije odgovaralo, osim poslednjeg dana doručak u poslednjem hotelu. Jer generalno ja ne doručkujem, ali tog poslednjeg dana sam morala da jedem, jer više ono kao ne, nema dalje, nema šta. Je, generalno ja nudle ne volim, nikad ih nisam ni jela, nikad, znači nikad. Jedino gde sam jela to su neke bile nudle na Šilanci, ali to nisu nudle, to To je je samo na jednom kao neka mestu bilo. supa, nešto, ne znam nije što nam je ta baba spremala. Tako da, u principu nismo imali babu da nas hrani tamo, ali pretpostavljam ako idete sa mangom da ćemo oni naći neku babu koja će dobro da se brine O, kako smo tako o mom. fit, pa ovaj... A da, to, ja sam na keto ishrani, Ja sam na polu keto ishrani. Sajko je polu keto, nešto, između nešto. U Da. principu ja sam na keto dok nismo na putovanju. Ja ne jedem brašno, to sam baš izbacio, Da. i ove šećere sam pa smanjio dosta. Da. U odnosu na ono što sam pre jeo, stvarno sam A smanjio. nije, generalno, mislim, ne jedemo, mi sad ne znam, nije. Količinski jedemo puno na putovanjima, ali kući ne, i onda se valjda to... Pa da. Ovo nema veze sa tim, da li putujete individualno ili preko agencije i kojih, ali mislim, zavisi, idemo svakako Da, ovo sad recimo nije bilo sa putovanje dobro, preko agencije, niti je bilo je bilo u... individualno, niti je bilo znači, nego nešto između, znači ima tu svega. sve, mislim, bukvalno putujemo kako god stignemo. Koliko traje ukupno let sa pauzama, šta sve može da se radi u avionu? Pa U ne, avionu nećete možete da imati... maltretirate druge putnike. Šta možete raditi u avionu? Da spavate, ljudi. Mi smo išli Mi sa smo Turkišem i... prespavali, ja sam, znači, pa i ti si spavao Da, pa sve kako, vreme. skoro non stop ja sam pustio jedan film, znači jedan film nisam uspeo ovaj put da odgledam, a ja znam po jednom putovanju da odgledam 5-6 filmova. Što se leta tiče, kao što smo vam rekli, Turkish Airlines uvodi direktan let, tako da vam to traje negde oko 12 sati, Iz tako, Istanbula. iz Istanbula, Oko dakle 12 imate sat sati. vremena do Istanbula, malo više od sat vremena, i tu imate pauzu, zavisi kad vam je let, i to je to. Znači, generalno 13 sati, 14, što je sasvim okej, Pa. kod odručki, Otpri auto, autom, da. ili autobusom. Dalje. Niste se plašili krokodila? Nismo, rekli su nam samo da Nismo, da. ne spuštamo noge ili ruke u reku kada smo išli tamo po Kalimantanu, to kada smo se vozili. Tako da, eto. Čula sam da ima mnogo buba i nekih životinjaca i često ulaze u apartmane. Da li je to To tačno? kod nas nije bilo tačno, Nismo kod nas baš ništa nije ušlo ni ništa jedno. nismo videli, znači što se tih buba tiče. Generalno jesu to sve šume okolo i ti ta pirinčana polja i ne znam nija palme, ali nismo imali sa neki problem sa bubama, niti sa nekim Da, životinjama, imali smo baš problem sa ništa, lampama tamo, da. Da, koje su lampe onako su baš nekako čudo i idiotski napravljene. nesakriveno i to u svakom hotelu. Oni Znači, prekidač se nalazi na jako čudnom mestu gde ga ne sve je očekuje. nekako Recimo sakriveno, da. uz utičnicu, znači ono što ulazi u struju, bukvalno uz utičnicu stoji prekidača lampa, recimo metar i po Da sam odatle. ja bukvalno došla mi da oborimo sigurač kad smo videli u prvom hotelu, jer je on spavao, Da, nešto. i ovaj, nismo mogli da otvorimo vrata na terasi, jer postoji jedno malo dugmence negde sa Sa strane, skroz gde strane, se stisne i onda kao se otključe. tako Horor, da čija malo je pamet to mi nije spala. čudno. Što se tiče ovih utičnica, normalne utičnice smo koristili, dakle nismo Evropske su, koristili da. nikakve dodatke.
Je li tu pliča kilometrima ili dubina blizu? Stvarno ne znam, obzirom da smo videli samo na Plažu slici. nismo, na plažama nismo bili, generalno plaži, do plaža smo uvek stizali noću. Tako da ne znam šta bih vam rekla, ono što znam to je da je generalno cijelo ostrvo pogodno za surfovanje i ono što smo mi videli to je da baš ima dosta onako kamenje. Sad, Da. ne znam, Ako je ne neko od znam. vas bio, pišite dole za ostale Šta da koji su vam to pitali, kažem? mi stvarno ne znamo to. Da li ima nekih ograničenja za kupanje, koliko ja znam, nema, osim ako su veliki talasi i ako surfuju ljudi, baš ne znam koliko, Gde ćete to ono, kod njih? da. Kada zalazi sunce, kuma se dečkom bila na Sešelima i reče da je tamo već u 6 noći, ovde isto Ista situacija, vrlo rano. rano se smrkne, odnosno ode sunce i onda bude ono. Da. Da. Budeš uvek dan, ali Nekakav, ne znam, sepije, nešto, nešto, da. da. Sve super prikazujete, nemam šta da pitam, osim koliko košta ta najskuplja kaka, kafa. Najskuplja kafa, prava šoljica te kafe oko 50 evra. Ovo što smo mi pili je bilo nekih 15 Da. možda. Pretpostavljam da Nešto mešaju sa skuplje. nečim, da. Tako da, to je inače ona kafa luvak o kojoj smo pričali, Coffee oni mug, da. životinji, da. Pogledajte vlogu, ajde, Pogledajte da sad ne vlog, dužimo, ali to je cena. imate i da kupite ovaj, naravno, i na gramažu, da je vi kuvate 100 grama je, ne znam nije koliko smo plaćali. Ali u svakom slučaju to vam je isto, znači ako je puno suroga tu unutra, možda platite 20 evra 100 grama, možda platite i 100 Pa da, zavisi evra. Tako koja je da... finoća, odnosno koliko je stvarno čisto, koliko je prekršteno s nečim. To je da. u stvari fora. Jel Tačno. imamo još pitanje? Koliko košta ljuljaška na Pirinčanim O tome poljima? sam pričao u vlogu i sad stvarno ne mogu Ja da se mislim da je setim. 20 evra bilo za parove. Ja mislim da je tako 100, oko 100.000, tako nešto sam ja platila to. Ali ja mislim da sam dala 20 evra u evrima. Da, Nisam vratite se i 100%. pogledajte vlog, piše tamo Ljuljaška, baš tako zove vlog, tako da pogledajte, tamo sam stvarno ispričao o cenama i toga i ziplajna, tako da tamo imate sve cene. Da li je mnogo vruće i koliko je naporno obilaziti? Bilo je toplo, bili smo u kratkom, ali nije bilo sa baš Opa, jesu jedan toplo. trenutku smrzli, sećaš? A da, on se Kad je smrzla, da, onaj zato što je otvorio putu. sve, Ja, putu prozore. se zove, da. Putu, jeste. Putu se zove naš vozač koji otvori sve prozori kulira onako u kratkoj majici i njemu je super, mi se posmrzava. Smrdili se, da. Ja sam ovako srcem hvala ovoj ambasadi što su mi obezbedili onaj duks rozim. Topao, znači duks na Baliju, sve zbog putova. Da li ima zmija tamo? Naravno da ima. Na svu sreću ih nismo videli, Njih nismo znači videli. nema. Što se mene tiče, nema. Koliko je potrebno novca da imate kada odete u Ovo Indoneziju? je jako To je veliki teško problem za pitanje odgovoriti uvijek. i mi na ta pitanja generalno ne odgovaramo, jer generalno mi znamo koje su vaše potrebe. Ako planirate svaki dan da idete po restoranima koji su skuplji, treba vam dnevno 100 evra. Pa. Ako planirate da idete brzo hranu, generalno možete dnevno provesti sa 5 20. evra. Pa da, ono Pa za bukvalno i sa porodicu. 5 evra. Da. Znači, jer stvarno i u marketu, ne znam, možete kupiti apsolutno sve od sendviča do mesa normalno koji i mi imamo. Znači, generalno je najnesnabdevenije do sad egzotično mesto na Da. koje E, smo da, i da bili. pohvaljam da su kafe stvarno bile dobre. Kafe koje smo pili tamo, Pa na jeste. nekoliko puta smo popili stvarno dobru kafu, iako smo ju nosili našu, Naravno da ovu smo nosili, 321. jer mislim da bi I crn pili smo, voda ali nisu svako jutro pili smo pili, očito. stvarno, znači ujutro Da. ustanemo, popijemo ovu kafu i Jer onda odemo na tamo doručak i... nemate šta drugo osim da dodate u tu njihovu mleko, isto kao i na Tajlandar, stvarno nije nešto spektakularno ta njihova crna kafa, mada su nam svuda, u svakom hotelu nam pravili one kapućino i to sve, ali Da. to nije, ja ne Ali mogu. bila je stvarno okej kafa. Mi smo pili ovo, pa onda kao za svaki slučaj popijemo prvo tu, pa ako nađemo neku usput, ali stvarno je bilo dobri kafa, baš. Pa da. Da još jedna stvar, mi smo rekli za plaćanje, možete plaćati karticom, dakle skoro svuda gde je normalno, Dobro, znači ne ne možete napijati. brzu hranu, pa na onoj tamo, na primjer, u Budmarketu Pa su dobro. bile radnje gde možete plaćati karticom. Okej. Znači, Znači možete koristiti možete da kartice. koristite apsolutno sve normalne kartice, Visa, Mastercard, što god. Tako da, što se toga tiče, bez problema, često nam je rekli da vam je kurs bolji ako plaćate karticom. Da, To nam je njihov nekoliko savjet je puta dano. bio, Emi iz ambasade koja je komunicirala, ona zna jako dobro i srpski, i indonežanski, pa je komunicirala između nas i ovih ljudi iz Ministarstva turizma koji su bili sa nama konstantno, znači 3 dana su non stop bile sa nama, tako da ona je komunicirala ovako između nas, to jest povezivala nas, Poezija.
da, naše zahteve i njihove neke, pa tu negde se nađemo na sredini. Tako da, Emi, hvala ti na svemu, bila si sjajna, bila si na visini zadatka i sve ovo je zbog nje ispalo onako kako je trebalo. Kako je trebalo, da. Na kraju pitanje je šta nam se dopalo, šta nam se nije dopalo. Da primimo, na primjer, šta nam se nije dopalo. Samo jedna stvar. Jedna stvar nam se nije dopalo, to je možda ta preterana organizacija oko sve te hrane. Generalno, možda meni ne bi bio problem tolika hrana, da sam ja, na primjer, mogla da pokupim neko voće usput, kao što to inače radimo, na primjer, na dalekim destinacijama. Ja sam u fazonu, ja bukvalno mogu ceo dan da provedem na voću i povrću i da mi je apsolutno ništa, i da uzmem one kokos i to mi je dovoljno. Dok, na primjer, su oni nas bukvalno vodili od početka dana do kraja dana, mi smo morali da imamo doručak, ručak, večeru, što je prvo meni količinski mnogo hrane, ja ne jedem u toj meri toliko. Da. A čak i ja. Drugo što je bilo strašno gubljenje vremena. Da, znači, jer vi kad sednete u taj kombi, bus ili džip ili što god, i kad se zaglavite u saobraćaju, pa Sveti Petar vas odande me izvodi. I onda još morate dodati da sačekate da se hrana spremi, pa da pojedete tu hranu, pa ne možete odmah sa punim ustima da ustanete, nego malo. I tu se, znači, mi smo za jedan obrok gubili, znali da izgubimo čak i 3 sata, što je za nas kojima treba i koji smo navikli akcije, da akcije, akcije, slike, snimaj. Jer mi smo, generalno, mi smo oni na takvim destinacijama. Oni su rekli, uspori, ne, mi. Nama je bilo, navikli da budemo non-stop, idemo. Nama to treba. Da. I onda nam je to otprilike falilo i najveća zamjerka oko cijele organizacije su bile te hrane. Znači, ti konstantni ručkovi, večere koji su morali da se ispoštuju, što sve to mora da bude u najskuplje. Oni su stvarno, moram da kažem, odvojili ogroman budžet za sve nas. Da, ja razumem. Sve to bilo jako generalno, skupo generalno, to ali je... Ali zamisli se nam dali te pare da mi organizujem. Ljudi moji, ja znam da se vama svi da ovaj naš Bali i generalni, ali sa tim budžetom mi bismo mogli čudo da napravimo. Kakav biste vi Bali dobili? Da. Znači, ludilo. Da. E, to je jedna jedina zamjerka koju smo imali za sve ovo i stvarno smo se, ne mogu kažem pobunili, ali smo rekli, ok, nama ovo ne odgovara, moramo nešto promijeniti da bismo mogli da mi budemo zadovoljni, da uradimo dobro, dobre slike, dobre kadrove da imamo, znači dobru priču, generalno po to smo otišli, ok, taj doživljaj, ali mi smo otišli po priču. Tako da je mi tu dosta pomogla i ona je razumjela zašto smo mi tu i onda je mogla neke od tih stvari da izbaci, neki ples izbaci koji nam nije bio interesantan, nekoliko ručkova smo morali da... Nego se ponavljalo to nekoliko puta jer njima na Baliju je generalno jako bitan ples i oni sve nekako organizuju oko tog plesa, izlazak sunca, zalazak sunca, pa pre ručka, pa ono, ali generalno taj ples je manje više konstantan i isti je. I videli smo ga na nekoliko mjesta tokom naših obilaska, dakle čak i u Ubudu, u hramovima. Tako da generalno nije bilo potrebe da sad mi idemo 7 puta da gledamo taj ples. I također ono što smo mi tražili da se izbaci, to je bio rafting. Jer generalno, ne znam, evo možete pišete dole, nisam sigurna da bi bilo ko od vas ko ode na Bali voleo da ode u šumu, na reku, na rafting, pored svih naših prirodnih lepota koje mi imamo na Tari. Znači, jednostavno, mislim da je to nešto bilo bespotrebno. Što bi bilo totalno bespotrebno, prvo da nas kucaraju tamo, drugo da mi generalno idemo na rafting. Ne, da vam pričamo o raftingu u Bali. Zašto, ko će od vas... I je li išao neko od vas? U principu, da, nekako bi mi bilo logičnije da su rekli imate danas ceo dan čas surfovanja. To je drugo. To bi bila neka skroz druga priča, ali generalno oni se totalno mnogo brinu o našoj bezbednosti. Kada idete kao mediji, onda se oni previše brinu. Mi smo ugrebili posljednji dan da se prošetamo ono skroz sami, da vidimo ono, da procunjamo, znači skroz je bezbedno. Toliko ima Engleza, toliko ima Australijanaca da apsolutno nemate brige, znači možete da idete da kampujete tamo, da radite što god hoćete, naravno, sve u granicama pristojnosti. Da, mislim, mi nismo imali jedan preki pogled i nešto. Ljudi su tamo navikli na turisti i to je to. Iako su nasmejani i ljubazni i prijatni. A majke mi, stvarno su duše svi, baš su. Da, i moram nekako da se osvrnem na masaže. Od svih masaže ikad, meni su masaže na Baliju jedine bilo okej. Znači, čak i masaža nogu, gde on mene nije razumeo da njemu govorim malo lakše, malo lakše, on samo nastavlja, kao nastavlja dalje, ali... Ma tretira na maloj kući. Ali masaže su stvarno dobre, imali smo, on njima je tamo masaža kao
nešto što je deo rituala, no, u stvari deo svakodnevice. Znači, bukvalno njima je to svakodnevica i ti ljudi koji, na primjer, žive ovde, koji su odrastali na Baliju, njima je bukvalno masaža svakog dana, mnogima na stvar. Dakle, oni jednostavno idu na masaže, vole masaže i mi smo, na primjer, na masažišti u 8 ujutru jer je bukvalno cijel dan popunjen. Tako da, mislim, generalno, meni se dopalo, eto, na primjer, čudno to da mi se dopala hrana, nije. I druga stvar koja mi je smetala što se hrana tiče, što ništa slatko nisam tamo jela. Stvarno problem, ne znam. Da, stvarno nisu neki majster što se tiče slatkiša. Nisu, baš nisu, ne znam, taj pirinač nešto, slatki pirinač, ovo ono, ajte. I svi ostali kolači, ništa. Strašno. Znači, dobro, ako uzmemo u obzir da postoje, kao, po znacima navoda, one kafeterije gde vi možete da uzmete neki brownie i nešto, to je sve okej, okay, zato što je to drži neko koji ili iz Engleske, Australije, nego, mislim, Amerike, i onda je on došao tu i otvorio to. Znači, to je učin da bi bilo potrebe. Da, naravno da je bilo potrebe, znači da nije bilo toga pokivali bi se tako, mislim. S obzirom smo mi svi zavisnici od šećera, a na putovanju, no, mislim, ne znam kako bi šećer. Ja generalno mogu na keto ovde bez šećera, ali kad sam u akciji nema šanse. Da. Uglavnom, mi smo sve to lako podneli jer kita muda. E sad, pa reci, kita muda. Tanže. Zašto? Ali to što nije ružna reč, ni jedna ni druga, kita nije muda. Nije. Inače, glavna fora, odnosno nešto čemu smo se mi smejali i što nekako obeležilo naše putovanje jesu te dve reči, kita muda, što u prevodu znači mi smo mladi. I potpuno je okej, okay, ići na Baliju, vikati i sve glasa, čak će vas i podržati. Jako je bio smješan deo kada smo Laki i ja objasnili vodiču i ostalima iz lokalne turističke agencije koje su nas vodili, šta to u stvari znači, da ste videli njihove, u stvari vidjet ćete u vlogu njihove reakcije i definitivno uvijek imamo te neke reči koje su obeležile ove putovanje, definitivno su ove dve i potpuno je okej da ih govorite. Ja generalno mrzim psovke, ne koristim ih skoro nikad, tako da ja to stvarno nijedam, nisam ponavljala, mislim da... Ali zato ima nas koji jesmo i pozdrav za... Ali zato sam neki konstantno, dok se story snimao i sve ostalo ponavljali. Da, bili smo najgori. Da, znači, bukvalno mi je to bilo u ustima cijela Bali. Ali dobro. misli stvarno na mene. Jako mi je bilo smiješno. Misli mi na Lakije, nije on baš čutao sve vreme. Dobro, možda smo malo pretjerali, ali morate priznati da je baš bilo smiješno. Možemo da obećamo da ćemo se na Bali vratiti. Ostalo je dosta stvari koje mi želimo da vidimo. Nešto što samo ja hoću da vidim, nešto što je Majina želja, tako da... Nešto što Laki i Ana žele da vide. Ideja je bila da se sledeće godine vratimo zajedno, vidjet ćemo. Moram da te prekinem ponovo i sad sam se setila da kažem što se tiče transporta i prevoza tamo. Nismo napomenuli da oni ne dozvoljavaju Uberu, ne dozvoljavaju onim mototaksijom, kako se zove, Gojek. Ne dozvoljavaju im da dolaze do tih popularnih turističkih mjesta. Dakle, vi morate da uzmete neku organizovanu turu ili morate neki organizovani taj linijski taksi, zato što to su turistička mjesta i oni su to maksimalno komercijalizovali u njihovu korist. Dakle, nećete moći da koristite Uber da biste došli do tih mjesta. Možete doći do nekog, ali dalje biste verovatno morali pešaka. Tako da, obratite dobro pažnju na to ako idete sami, ako vi ne organizujete. Ako vi organizujete sve sami, dakle, stvarno možete da napravite sebi problem da jednostavno neće da vas puste, da jednostavno može da vas Uber ostavi negde u nedozi da vi nemate pojma gde ste. Dakle, do vodopada, do tih svih hramova, do ne znam ja sve čega, dakle, morate da idete nekim organizovanim njihovim prevozom, inače nećete ništa videti. Inače, ja sam o transportu pričao u vlogovima, isto možete tamo da pogledate, kako sve možete da se krećete po ostrvu, vrlo je lako, vrlo jednostavno i vrlo je sporo, tako da naoružajte se i to je to. Vraćamo se na Bali, jel tako? Pa, valjda ćemo se vratiti samo na Bali, ne znam, meni nije nešto što, ja bi se bukvalno prevratila na Šrilanku, ne znam. Vratit ćemo se na Bali jer je Bali bila moja želja i moja... Bukvalno bih se prevratila na Šrilanku jer iz nekog razloga meni je Šrilanka ostala kao nešto wow, a ovo mi je bilo skroz okej, interesantna lokacija, interesantna destinacija, videla sam, ali nema uopšte potrebu da se vraćam tamo, čak ni zbog mora i okeana. Ali naravno, mislim, verovatno ćemo se vratiti, on kad zacrta nešto,
Uglavnom se vratimo. Tako je. Tako da, generalno, tura nije bila naporna, uživali smo, videli smo svašta. Jedino što bismo tu dodali možda neki vodopad i... Hram i one ripe dole da, i... Da, i Nusa Dua ovaj plažu i onaj hram, nemo sada svetim tačka kako se zove, ali najbolja stvar ikad, mislim da nam je bila Ljuljaška na Pirinčanim poljima. I orangutani. I orangutani. Bio sjajan doživlje, ali pogledajte vlogove, najbolje ćete tamo videti. Tamo ćete videti u principu šta znam se najviše svidjelo. I sve ostalo, ja sam bila malo šlogirana. Tako da, mislim, šta da vam kažem, nešto mi je batao taj, svašta me je hvatalo, tako da, šta da vam kažem, ceo taj put je nekako prošao, sad smo se vratili u normalu, i to mi je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se dopao, izvinite na moje frizuri, ali stvarno napolj pokoj, ja ne mogu fen da vidim. Ništa, to je to. Mi se pakujemo polako, idemo na jedno nedan odmor. Ja se nadam da ćemo što odmor. Onda stići, jer nikako da stinemo. Da. Možda ćemo čak biti i offline, ne znam, još uvijek to nismo odlučili, ali generalno nam jako treba odmor, jako nam treba more i ono tri dana na moru, samo kupanje, gnjuranje, tako da tome se radujemo. Zato se spremamo odgovor na pitanje koje, gde sljedeće putujete, eto to vam je odgovor. To je da li ćete nešto od toga videti? Idemo u Švedsku za Saletov rođendan. Dakle, kraj mjeseca idemo u Švedsku za Saletov rođendan. Pri toga ćemo ovako, verovatno, omeriti jedno, dva mora i u septembru opet ćemo ići na more normalno i onda idemo na road trip. Eto, to vam je ukratko, ukratko planovi, šta će da se biti. Road trip je obavezan, znači ja sam već počela da planiram, tako da to ja jedva čekam i ne mogu da ga dočekam i pre neki dan razmišljam o moru, znači bukvalno bi sad celo auto i otišlo biti na road trip u tom pravcu gde smo planirali. To je da sam ja planirala da idemo, jer on se tu više ništa ne pita, pošto ja ga rezujem te road tripove, samo vozim. I to je jako dobro. Jeste. Ljudi, završamo ovaj video, trajeće... 100 godina, da. Ali šta, takvi su ovi video, utisci, saveti... Da, i stvarno, stvarno ste ono postavili da. Mnogo pitanja, niko te nije pitao, što kaže Koki. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, ako niste, obavezno kliknite dole subscribe, dajte like, pišite u komentarima kako vam izgledao generalno Bali, evo sada kada smo lupili tačku na sve, objasnili sve, šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro. Hvala što ste uz nas, hvala na ogromnoj podršci i... I hvala što ste baš dosta vas novih zapratili na YouTube-u i baš mi je drago što vas je sve više, jedno čekamo snimamo za 10.000 i tako da podelite ovaj video i pozovite nekog da se prijavi na naš kanal, red je. Ljudi, čao! Ćao!